Recite mi, kada ste dobili pozivnicu za promociju knjige Elitna prostitutka, koja je prva asocijacija vaša bila? Da je anticipirala vreme, to je neverovatno, nije ona to pisala sad ovih meseci kad znamo o čemu se pisalo u Republici Srpskoj i tako dalje. Tako da Jasmina Ana je moj idol na, po više pitanja i po više razloga, ali ovo je bukvalno anticipirala, jer očigledno je pisala pre godinu dana ili već kada. Znate, kad govorimo o elitnoj prostituciji, to je ipak najstariji zanat na svetu, kako kažu, da postoji od kako je sveta i veka. Znači, to je od uvek postojao fenomen u društvu, ali danas se više govori o tome. Šta mislite, koja je razlika između žena koje su se opredeljivale za to nekad u prošlosti i ovih danas? Mislim da je razlog prilično sličan, kako da kažem. Uvek je materijalna dobit ili ti egzistencijalno pitanje ono koje presudi da neko počne da se bavi time, naime da prodaje ljubav, ako bismo tako mogli ulepšano da kažemo. Naravno ima još milion opcija, da kažem, zašto bi se neko opredelio za takvu profesiju pod navodnicima. Ali zaista to su preduboke analize da bismo mi sad mogli u ovom kratkom intervju da obuhvatimo sve. Recite mi, pričale smo sada i o vašem restoranu koji ste imali na moru. Pa recite nam sve o tome, pošto vi kažete da više ne vodite taj restoran i da vam ta priča više jednostavno ne odgovara vam kad vidite u medijima da se o tome toliko piše. Pa zato što niko, nažalost, nije mene zvao da me pita da li držim uopšte više taj restoran. To je bilo pre 4 godine, 2016. smo preko leta, moja prijateljica i ja, držale restoran u Albaniji, u Sarandi, u jednom predivnom mestu na moru, preko puta Krfa, i te godine smo i završili, pošto su dogovori između nas bili da kad ja dobijem moj posao, da ću morati da izađem iz tog posla. I tako se i dogodilo, da su me stigle neke predstave, neka snimanja, snimala sam Nemanjiće i još poneke stvari, tako da nisam mogla više da nastavim. Ona nije našla ortakinju, jer to ne može stvarno jedna žena da radi, pogotovo ne u našim godinama, i to se ugasilo, prepustile smo, dakle, nekim drugim ljudima. Međutim, svako malo na društvenim mrežama vidim da izlazi da ja kelnerišem u Albaniji, što naravno nije tačno, a to zaista ometa moj posao, jer ljudi misle da nisam prosto ovde. Recite mi, gde ste sad trenutno angažovani, u kom pozorištu ste? Da vam kažem, ja sam u penziji, dakle nisam ni u jednoj institucionalnoj kući, ali radim puno u pozorištancu Puž, imam 4 naslova. Evo i sad smo igrali na otvorenom na Tašmajdanu za decu, igram nekoliko predstava u privatnoj produkciji o Nemanjićima i o Svetom Savi. Žao mi je što već odavno, nekoliko sezona, smo zapostavili jednu predstavu o Milunki Savić, a zove se Legija časti, i to mi je žao, jer naravno ja igram heroinu našu najveću i moguće i u svetskim okvirima, posle Jovanke Orlenke, najveću heroinu, Milunku Savić, tako da... Kako ste se spremali za tu ulogu? Ipak je to velika odgovornost kad čujemo Milunka Savić. Ma molim vas, prvo je velika sramota da ja ništa o njoj nisam znala do pre 15. godina. Ja ne spadam u ljude koji nisu informisani i koji nisu načitani. Pa ako ja nisam za nju ni čula, pa to hoću da kažem. Ona je morala da bude u udžbenicima u osnovnoj školi već odmah posle Drugog svetskog rata. Ali ta žena koja je toliko učinila za ovu zemlju je ostala, eto tako, skrajnuta, upravo zahvaljujući svojoj dubokoj skromnosti. Da li ste pripremali specijalno za tu ulogu? Da li ste više čitali kako biste dočarali lik? Da ne, čak sam imala i priliku da upoznam neke od njenih unuka koji su mi je opisali i koji su mi rekli da sam ih u nekom trenutku tom nekom tvrdoćom i
nekim oblikom strogosti podsjetila na nju onako u flešu, što mi je bio možda najveći kompliment, apsolutno.